Ajde, molim te, spakuj mi stvari, poslaću ti u poruci, okej? Okay? Kako je pred stvari? Si normalan ti? Merhaba. Gidenim. Ajde. Šta? Ajde, uzmi otpusnu listu, ajde. Urođen je lažni pasoš. Radimo pasoš islamskim teroristima. Evo, izvini, ovo je Andrija, ovo je Nadežda. Nada, Vladimire, nikome tako ne zove više. A šta si ti došao da nam doneseš beogradsku koronu ovde? To je ista oprema koju mi koristimo.